Poštovani gledalci, pošli smo tragom teksta u Novom putu, gde je porodica Tutulić-Vukićević jedna od najvećih ktitora, ali u Kruševačkoj opštini. Evo, sa mnom u emisiji je Svetlana Tutulić. Svetlana, pa evo, da se vratimo na period kada ste iz rodne Lomnice otišli u Belgiju, da čujemo zbog čega ste se odlučili na taj korak. Pre svega da vas pozdravim, da vam se zahvalim na dobrodošlici. Što se tiče mog odlaska u Belgiju, otišla sam zato što sam ovde ostala bez posla i iz porodičnih razloga sam se uputila putem za Belgiju. Tamo sam susrela sadašnjeg muža gde sam sklopila brak i iz tog braka imam sina od 15 godina. Iz prethodnog braka imam takođe dva sina gde sam ih privukla, došli su, zahvaljujući mome mužu, došli su tamo. Dobili su državljanstvo, naravno dobila sam i ja državljanstvo, zatim sa mnom sam povukla i svoju majku koja sada ima 85 godina gde je takođe dobila državljanstvo, ali ipak svuda pođi, ali svome kraju dođi. Evo da nam kažete kakav je bio taj početak boravka u Belgiji, ipak promenili ste život za 360 stepeni. Pa moram da vam kažem da ni malo nije lak, s obzirom uputio si se negde, ne znaš ni sam gde odlaziš, ne znaš jezik, nemaš posla, nemaš ništa, ali ipak zahvaljujući mome mužu koga sam susrela, gde me je izvuko iz mnogih tih situacija, i danas gde mogu da kažem da sam jedna srećna i ostvarena žena na svim poljima. Evo, dođe smo do početka one priče u Novom putu, da ste, ajde da ne kažemo, imate tu laskavu titulu jednog najvećih ktitora u Kruševačkoj opštini. Lepo ste rekli, vratili ste se i na jedan ovako maestralan način u vašu rodnu Lomnicu. Kako je došlo do toga da, eto, postanete ktitor koji je zabeležen i čije se imena čitaju na crkvi u Lomnici? Mogu da vam kažem pre svega, što se tiče eto našeg povratka, mi tada nismo razmišljali što se tiče titorstva te crkve. Mi smo prvo bili donatori crkve u Briselu, crkve Svetog Save. Mi smo u Srbiji došli povodom da za izgradnju kuće da nađemo majstora, da pogodimo da nam se izgradi kuća. Međutim, kad smo se vratili u to moje rodno selo u Velikoj Lomnici, mešteni su počeli da pričaju da ima, koji su ljudi u crkvenom odboru počeli da skupljaju prilog za izgradnju te crkve. Kad smo mi to čuli i kad sam ja shvatila da ta crkva još nije u stvari završena do kraja, da bi moglo da se vrši liturgija, znači nije došlo do osveštenja te crkve, ja sam pozvala crkveni odbor, među kojima je bila i jedna žena. Nju sam pozvala i pitala sam je, hteli bi da znamo šta nemate za crkvu, šta vam je potrebno da bi mogla crkva da se osvešta. Ona na to mi je odgovorila da mi u stvari nemamo ništa. Ja sam joj rekla da nema problema, mi ćemo da učestvujemo što se tiče donatorstva. Tada nismo ni očekivali da ćemo biti ktitori. Posle jedno pola sata ta je žena došla na kapi jer nije mogla da veruje, želela je da upozna te ljude koji su u stvari koji hoće da daju prilog za crkvu.
I tako sa njome u razgovoru došli smo do zaključka da je to potrebno zvono, da je potrebno sve što se tiče i za pričešće, sve moguće, kompletno oprema za sveštenika, oprema za krštenje, oprema za venčanje i sve to. I tada smo mi rekli nema problema, da ćemo mi to sve da učestvujemo i mi ćemo dati novac. Dali smo takođe isto što se tiče freskopisanja, tako da je crkva Svete Trojice u Velikoj Lomnici kompletno freskopisana. Dobro, ja sada mogu da kažem opet, svi se nama zahvaljuju što smo eto mi bili ti ljudi koji smo doprinili time da crkva bude osveštena, gde može doći narod da se pomoli Bogu. Što se tiče još i to, kad je bilo osveštenje crkve, tada nas je sadašnji Irinej odlikovao ordenom, a u stvari tada je bio vladika Niški, da odlikovao nas je ordenom cara Konstantina i carice Jelene. Na tom skupu za vreme ručka namesnik Adam je održao jedan govor koji je rekao da još za vreme komunista da se pripremala crkva, u stvari bila je napravljena cigla za izgradnju crkve. Međutim, znači za vreme komunista, komunisti tada su odlučili da ne usmere tu ciglu za crkvu, nego da preusmere za izgradnju Doma kulture. Međutim, oni su to tako i uradili, skupili su se sa volovima, kolima i to, napunili su cigle, kola sa ciglama i prva kola koja su trebala da krenu, ta kola nisu mogla da, volovi nisu mogli da povuku. Oni su počeli da tuku volove i ovo, međutim, kola i dalje ne polaze. I dalje su oni bili uporni i odjednom je se na rudi pojavila zmija Šaran, gde su svi bili zapanjeni i tada su tu zmiju ubili. Međutim, kola su krenula, otišli su gore i sada gde je sadašnji Dom kulture, oni su trebali normalno da istovaraju tu ciglu. Prilikom istovara te cigle, ta zmija Šaran se ponovo pojavila na toj rudi, gde su svi ostali bili bez teksta. Međutim, to su prolazile godine, to je još bilo 45. i ja eto još kao dete računala sam da je to završeno, ali do završetka nije došlo. Evo, kako se sve to vraća u životu? Ne mora to da bude kao pravilo, ali posle svih tih darovanja crkvi, konkretno vašoj crkvi u Lomnici, kako se osjećate vi i suprug Slavko? Pre svega mogu da vam kažem, što se tiče tog osjećaja, taj osjećaj nema merila te lepote i tog zadovoljstva. Možda to i bila neka Božja volja koja nas je čekala da baš mi budemo ti koji ćemo doprineti da, eto, da se crkva osvešta. Mi pre svega nismo samo titori, mi smo i donatori i dobrotvori i svuda gde čujemo da treba da se neka crkva izgrađuje, gde šta je potrebno, mi smo tu. Tako reći, eto, mi smo i u crkvi Sveti prorok Ile u Velikom Golovodu darovali jedno zvono. Zatim smo u Majdevu, crkva Sveta Petka, darovali takođe jedno zvono. Sada je u izgradnji crkva Sveti Nikola u ataru sela Lomnice. Tu smo isto donatori što se tiče zidanja, što se tiče zatvaranja crkve sa prozorima, vratima i uvek kad smo u mogućnosti mi to radimo. Hoće li stati ta poluga Tutulić Vukićević sa darovanjem i Titoš?
Ne, nećemo nikada stati, jer koliko dajemo, koliko pružamo, Bog nam mnogo više vraća, mnogo više, i stvarno nekada ti stigne i neki novac gde nekada nisi ni očekivao da će doći do tog novca. Znači, posle osveštenja crkve, muž je otvorio privatnu firmu, dobili smo i posao, i stan smo dobili, i mnogo što šta, lepi stvari su nam se dešavali, gde smo mi stvarno bili zatečeni, nismo mogli da poverujemo da nam se tako lepe stvari dešavaju posle svega. Evo, lepe stvari nam se dešavaju ovde i u Jagodini. Otkrićemo, nalazimo se u prelepom domu Suzane i Peleta u Jagodini. Međutim, to su ljudi koji ne potiču iz Jagodine, koji su iz Kragujevca, odnosno Kruševca, pa možemo da čujemo i razloge što smo konkretno ovde kod njih, a i vaš boravak na neki način da opravdate u Jagodini. Da, što se tiče mog povratka, to je u stvari našeg boravka ovde u Jagodini, da se zahvalimo njima što smo eto imali priliku da upoznamo malo bolje grad, gde smo se oduševili izgradnjom ovog grada zahvaljujući Dragana Markovića Palme, gde je čovek stvarno mnogo učinio za ovaj grad, gde je izgrađen akvapark, gde su nas naši prijatelji, rođaci u stvari vodili u potok, gde smo mi bili oduševljeni sa time, jer to tako samo može se videti na zapadu. Ja ovde u Srbiji nisam videla u nijednom gradu tako koji se izgradio kao što je se izgradila Jagodina. Da, i odmah vam je nešto drugo palo na pamet, a već ste obavili razgovor sa suprugom Slavkom u Belgiji. Jeste, u pravu ste, baš upravo tako. Obavila sam jedan razgovor sa mojim mužem i računamo po povratku, kad se sada budem vratila u Brisel, da razgovaramo za jednu investiciju ovde u Jagodini. Sada u kom smeru će biti ta investicija, još ćemo se dogovoriti. Inače, grad Jagodina nam je stvarno posebno drago što je kao grad mnogo lepo mesto. Što ste ga za kratko vreme zavolili. Da, baš upravo tako. Što smo ga za kratko vreme zavolili i oduševili se. Imam osjećaj kao da smo u Briselu, a ne da smo u Jagodini. I da čovjek ne poveruje da smo u stvari mi ovo u Srbiji. Svetlana, ja vam se zahvaljujem što smo na neki način ekranizovali ovaj tekst iz Novog puta. Pa ako ste tako već govorili o Jagodini i nagovestili, znači da ćemo se u budućem vreme i dosta vidjeti. Ja se nadam i ovom prilikom koristim priliku da pozdravim vašeg gradonačelnika Dragana Markovića Palmu, jer mislim da nije bilo njega i njegovih planova, kako je on ovo zamislio, da ipak Jagodina ne bi bila to što sada jeste. A do kraja ove reportaže i vidjet ćemo razlog vašeg boravka u Jagodini. Baš upravo tako. I evo upravo razloga zbog čega je i Svetlana Tutulić ovde u Jagodini je prijateljstvo sa Suzanom Đorđević. Samo da vas pitam nešto, zaista ste mi iznenadili, Suzana, da je Svetlana za ovako kratko vreme uspela da upozna Jagodinu. Znate šta, sa Svetlanom sam se srela na jednoj slavi crkve u Kruševcu, gde smo se videle posle dugog vremena. I pozvala sam je da dođe u goste. Pa zar je Jagodinu teško prikazati? To je država u državi. Ja sam se našla posle mog razvoda i malo težeg života ovde. Dobila sam posao, ti sam se ostvarila kao privatnik i zadovoljna sam. Evo, ako ste ovako bili efikasni da maltene Svetlanu ne ubedite, nego da toliko je oduševljena Jagodinom da već razmišlja da uporedo sa životom u Belgiji
ima i udela ovde u Jagodini, znači da tako možete da nastavite da Jagodina bude maltene bogatija za privrednike u budućem periodu. Imate sreće? Pa da, imam sreće, verovatno, a imaće i ona sreće ako bude došla ovde i u stvari doći će, u to sam već sigurna, jer kao što vam rekao, Jagodina uz pomoć našeg predsednika Dragana Markovića je dosta napredovala, što se dalo i videti i ove godine kao i narednih, tako da će ona sigurno doći sa velikim investicijama. Evo, nadam se da smo uspeli za ovako kratko vreme i da vidimo i da upoznamo Suzanu Đorđević i na neki način da završimo ovu reportažu. Hvala vam na pažnji, poštovani gledalci televizije Jagodina. Vidimo se i dalje.